Zdravo svima, dobrodošli u novu epizodu Pretty Brain podcasta i danas imamo dugo očekivani girl talk i kad sam smišljala ceo ovaj koncept za novu sezonu, bila sam u fazonu, ovo mora da ide redovno jer znam koliko volite da mi postavljate pitanja i ja obožavam da dajem odgovore, samo što sam onako malo razmišljala kako da ga upgradujem i kako još veću vrednost da vam dam kroz te odgovore. S obzirom da ja kada odgovaram na pitanja, jeste da studiram psihologiju, da ću uskoro biti diplomirani psiholog, ali činjenica je da ja sa svojih 20 godina nemam puno iskustva, pogotovo u ovoj industriji, u ovoj profesiji. Zbog toga sam htjela da uključim još nekoga u ovaj proces ko će da da neku objektivan odgovor na vaše probleme i ko se nasluša od tih istih problema kroz svoj život i svoju karijeru. I zbog toga je danas sa nama Ivana, koja je moj lični coach, ja već sa njom radim godinu i po dana. Od svih vaših zanimljivih pitanja ja sam izvukla 7 najčešćih da danas Ivana lično odgovori i da bi vi mogli nju da upoznate. Koncept generalno ovog videa će da bude da ćemo Ivana i ja zajednički da obradimo te teme i ta pitanja koja izvučem za svakog u narednu Girl Talk epizodu. Zbog toga želim da znate da će u svakoj narednoj Girl Talk epizodi da odgovori dolaze od 2 profesionalca, jednog sa iskustvom i jednom na pragu svoje karijere. Ivana, ja stvarno ne znam šta da im odgovorim na ovo pitanje. Za početak, Ivana, molim te, predstavi nam se da mogu da te upoznaju ljudi, pa ćemo da krenemo s pitanjima. Ja sam Ivana Kuzmanović, međunarodni mentor, edukator, coach, terapeut emocionalne i energetske transformacije, pisac, napisala sam 8 knjiga, neko ko se, kao što si ti Alex rekla, naslušao mnogo problema, ali boga mi i napatio. I kažu da ranjeni najbolje leče. Tako da, eto, mogu da kažem da je velika efikasnost onoga što radim i radim punog srca sa velikom ljubavlju, pasionirani sam tragalac za istinama i tajnama ljudske duše. Ok, mislim da kad god neka devojka krene da me gleda, prvo što želi iz ovoga jeste da krene da radi na sebi. Međutim, ja znam iz svog ličnog iskustva, a i po pitanjima devojaka što mi često postavljaju, ne znaju kako da krenu. Kada još nisi u tome, kada ne radiš na sebi, kada svuda se nam se plasira na mrežama da treba da radimo na sebi, da se zavolimo, da ovo, da ono. I prosto to nekad zna da bude zbunjujuće. Da li imaš neki savjet kako da devojke, kako zapravo krenuti u ovaj lični razvoj? Ili možda bolje da odgovorimo na to šta znači raditi na sebi. Da. Raditi na sebi ne znači poboljšavati sebe. Raditi na sebi znači upoznavati sebe. Jer mi imamo velike predrasude kada smo u pitanju i mi, naše osobine i dosadašnje iskustvo, ali ja pre svega želim da pohvalim to što sve ranije i ranije mladi ljudi shvataju i koriste mogućnost da, kao što si rekla, rade na sebi, odnosno da upoznaju sebe. Ne znam da li znate ti i tvoji pratioci za podatak da u Delfima, u najvećem proročištvu, je pisalo: upoznaj samoga sebe kao najveću vrednost na svetu. Kaže se, ko se pomiri sa sobom, pomirit će se sa celim svetom. Kaže se, ko zavoli sebe, može da voli druge. Otuda, taj rad na sebi znači početi sagledavati sebe kao već dovoljne. Znači, sve one naše predrasude da nismo dovoljno lepi, dobri, uspješni, prvo nije ni normalno da budemo već dovoljno lepi, dobri, uspješni sa 13, 15 ili 20 godina, znači taj proces traje zauvek, ali s druge strane moramo da krećemo od mesta prihvatanja, od mesta dovoljno je danas da bi sutra bilo više, a ne iz stalnog mesta nezadovoljstva, nisam, jer stvarno i sebi i svima ostalima šaljemo poruku da nešto s nama nije kako treba. Znači, prvo stati na stanovište, ja sam okej ovakva kakva sam. I sa tog mesta da krenu u taj put da upoznaju sebe, je li tako? Tako je, da upoznaju sebe. Zašto nešto radim? Šta želim? Koje su moje potrebe? Kako je najbolje da stignem do njihove realizacije? Važno pitanje je šta mogu sama da uradim, jer mi se uvek oslanjamo na druge. Mm-hmm. Kako može partner da nas usreći, kako može neka prijateljica da nam olakša, kako može neki coach. Ceo proces je zapravo proces sazrevanja i osamostaljivanja i vere u to da mi u svakom trenutku imamo sve što nam je potrebno. Mm-hmm. A stvarno imamo. Nije da. Floskula.
Da. Znam, to mi kažete često na seansama. I, jel daje rezultate? Jeste, daje rezultate, moram da priznam. A jedna devojka je lepo baš rekla da se nadovežem na ovo pitanje, da se ona, kad je odlučila da krene na taj put, da je dosta se osjećala overwhelmed, kao, ne znam kako da kažem. Da se preplavljeno. Preplavljeno da. I izgubljeno. U smislu, spomenula je čak da postoji jako puno sad na internetu, popularna psihologija i tako, mnogo ljudi daje svoje savete kako to da uradiš, kako da zavoliš sebe i da od mnoštva tvih informacija nije znala šta da sluša. Koji je tvoj savet za to? Prvo da se napravi neka uža selekcija, znači da stvarno ne lutamo na stotinu strana, jer svega čega je previše, a još si pomenula važnu stvar, preplavljenost, zaista možemo da se izgubimo, pritom sve te stvari nisu uvek koordinirane, odnosno neke su potpuno oprečne. Da. Neko insistira na tome, niste dovoljno dobri, evo od mene danas ovde rečenica, dovoljno ste dobri i možete da biti bolji, ali ne tako što ćete verovati da ne valjate dok to ne postanete, jer onda je to zapravo stalno pomeranje cilja i kad god pomeramo cilj, nemamo iskustvo radosti i zadovoljstva, nemamo ni iskustvo napretka. Može da se napravi neka selekcija, znači ja bih uvek u zavisnosti od godina, u zavisnosti od tema izabrala da to bude pretty jedna brain. Mlada, apsolutno jedna mlada, samosvesna, uspešna, odgovorna osoba, da potom bude zaista, kao što si i sama odlučila da unaprediš, da to bude neko ko ima i drugačije poglede, odnosno ko je sa nekim drugačijim iskustvom i možda sa nekim tradicionalnim vrednostima, jer nikad ne treba a priori odbaciti sve. Mi da. Kad nešto unapređujemo, mi onda često odbacimo sve što je do tada, ne, treba da iskoristimo šta je tu bilo najbolje. Znači, neka uža selekcija i onda će se to kristalisati i jedna stvar koju je možda teško poverovati jeste da ne treba trčati za rezultatom, nego za dobrim osjećajem. Da dobar osjećaj nedri motivaciju za dalji korak. A šta to znači? Pa znači, kako priuštiti sebi osjećaj ja sam dobro u svojoj koži? Da. A ne moja koža mi je čas ovakva, čas onakva, čas nisam zadovoljan ovim. Znači, pronaći mesto zadovoljstva i smanjiti strah od tuđeg suda i tuđeg mišljenja. Skroz se slažem sa tobom i mislim da i kroz naše terapije i seanse dosta se ja lično mučim sa tim zbog cijelog ovog pritiska današnjice da nisam dovoljno dobra ovako kakva jesam i stvarno mislim da je inspirativno i dobro što svi kao generalno naša ili generacija ili trenutno naše društvo želimo da napredujemo i želimo da budemo bolji, ali ja sve dok sam trčala za tim bez da sam se osjećala dobro u svojoj koži, u smislu ok, ja ću sebe sada prihvatim takva kakva jesam i pružat ću sebi ljubav u tom procesu napretka. Mislim da sam tek tad u tom momentu zapravo krenula da postižem neke rezultate i baš to nisu toliko bitni rezultati, već taj osjećaj da sam ja dobro u svojoj koži, da se super osjećam. Kad bi bila jedna stvar, naprimjer neko sad gleda ovo i uopšte ništa nikad nije radio na sebi, međutim čim ovo gledate znači da želite i da ste možda i napravili neki korak, ali šta bi bila jedna onako stvar koju bi savjetovala da krene da radi? Kao samo jedna. Moguće je da najbolje možemo da upoznamo sebe ako zapisujemo i artikulišemo svoje misli. Dakle, zapisivanje, vođenje dnevnika, artikulacija, misli i emocija. To bi bilo prvo. A jel postoji neki ispravan način da se vodi dnevnik? Da ga ne lažemo. Da se ne bojimo da će ga neko pronaći, neko će čitati, da dakle zaista dozvolimo sebi da budemo istiniti i potpuno iskreni na tom papiru. I da ako ne znamo koja je to, znači da tražimo preciznost u tom izjašnjavanju, znači kažemo danas sam smorena, šta znači smorena? Danas sam nervozna, šta znači za tebe nervozna? Koje su tu emocije? Šta misliš kad si nervozna i tako dalje? Da znači što više idemo u tu artikulaciju onoga što mislimo i osjećamo. Meni se baš često dešavalo, jer sam ja uvijek bila taj psiholog u društvu, da su me drugarice često zezale, jer kad god neka dođe i predloži neki problem ili kaže to i to me muči ili to i to se desilo, ja sam ta koja kopa do korena. Ja onako ispitujem pitanja da dođemo do te jedne stvari kao zašto je to tako i zašto se to desilo. I mislim da će se sigurno prepoznati u ovome, ali stvarno mislim da je to jako bitno i da je meni generalno na mom putu jako pomoglo da se ulazi u dubinu i da se zapravo razume zašto nešto radimo, a ne samo zašto, šta se desilo. To je čuvena tehnika pet zašto.
Mm-hmm. Šta god da neko kaže, šta god da je problem, zašto? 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 Do pet zašto moramo da stignemo, stići ćemo sigurno do tog hardkora, o čemu je zapravo reči, šta nam je u stvari potrebno? Da. Dobro, idemo na drugo pitanje. Kako privući ljubav u život ako ste dugo single? U smislu, mislim da devojka i želi malo da zna u čemu je problem, jer ja mislim da sad dosta... Generalno, moje generacije je podeljeno ili su povezama ili su single i ne znaju zašto su single i šta se dešava i žele dečka nikako da ga nađu. Pa šta bi bio tvoj savjet? Kao, šta bi možda tu bio problem? Kao, zašto je to tako? Postoji bezbroj mogućnosti, odnosno odgovora, zašto se to dešava. Neko se toliko trudi da bude savršen da se onda ljudi plaše da mu priđu, tako, odnosno da joj priđu. Veliki je pritisak danas i na muškarcima. Mi se bavimo time kako da upoznamo sebe. Oni možda kasnije kreću na taj put. Onda smo mi nekako zahtevnije i tako dalje. Znači, naša zahtevnost, očekivanja i upravo to savršenstvo u svim aspektima, u fizičkom izgledu, u načinu ponašanja, u raznoraznim stvarima, može da bude na trenutak odbijajuće jer se ljudi uplaše, tako. Onda možda ignorišemo savremene načine upoznavanja. Dobro, to možda manje važi za tvoju generaciju, a više za neke možda starije koji ćete zapratiti, jer sam sasvim sigurna da treba slušati mlade, da treba učiti od mladih i da upravo, kao što sam malo čas rekla, u miksu starog i novog treba da se pronalaze rezultati. U kom smislu? Mislite kao na online? Mislim i na društvene mreže, mislim na, više nema žurki, mi smo se smuvavali po žurkama, jel? No. Žurke se slabo organizuju. Ali moram da kažem da sad sam primetila, pogotovo u Srbiji, ovde na Balkanu, i kad se izađe negde u izlazak, ja ne znam da li je meni iko prišao ikada ovde, onako, kao da se napravilo to, ta neka distanca da uopšte muškarci više ne prilaze devojkama kako je to ranije bilo. Da, pa već dugo ne prilazim, moram da ti kažem. Zato i apelujem na to da se koriste drugačiji načini, odnosno da se ne ignorišu mogućnosti društvenih mreža, da se ne ignorišu mogućnosti upoznavanja nekog s nekim, znači to se nekad ranije zvalo provodadžisanje, znači ne mislim bukvalno, ali mislim da treba biti otvoreniji. I ono što je sigurno, treba da prestane da bude imperativ u glavi, sve za što se zakucamo, zatvaramo energetski, znači ako je to najvažnije postalo u trenutku, šta god to bilo, ili ako sam ja pod pritiskom toga da nemam dečka, nemam dečka, nemam dečka, ili nemam koga god, ili nemam šta god, onda počinjemo da tom svojom energijom zapravo blokiramo mogućnost da se to dogodi. Znači, treba prosto nekako malo biti možda istrpljiviji i opet da se vratim na onu rečenicu i ne upoređivati. Najčešće čujem od klijenata, kažu sve moje drugarice imaju, a kad kažem, a nabroj koliko je to drugarica, pa ima ova i ima ova, znači nisu sve. Nama se čini kad nešto nemamo da su svi drugi u boljoj situaciji, a nije tako. A slažeš se sa tim da ono što kažu da kad prestaneš da tražiš da će ti sam doći? Tako je, ima ona rečenica, ja te tražim, ti me nađeš, zapravo dopustimo da nas neko i nešto pronađe. Znaš što me mene to sad podsjetilo? Sad kad sam nešto listala TikTok, iskočila mi je neka teorija naše generacije, jel te, mi to svaki dan novu teoriju izmišljamo, ali da treba da pristupamo životu i generalno takvim stvarima kao kad dođemo u restoran i na meniju. Naprimer, ja dođem, pogledam u meniju šta želim, poručim, ja se ne opterećujem više da li će to doći hladno, da li će se meni to svijeti, da li ovo, da li ono, nego ja sam to poručila, ja znam da konobar meni to donosi i to je to. Ja sam to pustila, uopšte ne razmišljam, ne opterećujem se. Da li je to, u stvari, to sam ja protumačila kao poslaću univerzumu poruku, želim to i to i nema više brige. Brige, da. Nego energetski sam to pustila. Pa kao, šta vi mislite o tome? Mislim da je to ispravan put. Ovo što si rekla je sjajan primer. Znači, ne mislimo kako to kuvar sprema, imali sve namirnice, da. Hoće li stići. E, bukvalno tako. Znači, ja sam pustila svoju želju, ja sam je svesna i ja je hranim verom. Jer suprotno od brige je vera. Da. Ako neću brinuti kako će to da se dogodi i analizirati, a kaže se puno analize, dovodi do paralize, onda imamo šta je suprotno tome vera. Pa možemo koristiti vizualizaciju, buđenje osjećaja da se to već događa. Kako ću se osjećati kada
budem to nešto imala. I onda zapravo snažnije od naših misli su naše emocije i onda je to ta frekvencija kada se ti već osjećaš kao da. Dakle, tehnika koja se koristi je tehnika kao da. Ponašam se i osjećam se kao da je već to tu. To mi danas, mislim, to je manifestacija, je li tako? To je privlačenje manifestacije. Mm-hmm. To je vera i snažan energetski osjećaj da se to nešto već događa, samo se još nije prikazalo, evo sad će. Da. Jedna jako važna stvar, nigde nikad ne kasnimo. Uvek smo svuda na vrijeme. Što se to ne uklapa, to što se to ne uklapa uvek u našu ideju kad to treba da se dogodi, to je potpuno projekcija našeg uma. Dakle, uvek je sve na vrijeme. Ali ja znam iz svog ličnog primjera, znaš i ti, zato si prošla to sa mnom, ali da sam onako 3 godine bila, niko mi nije bio u životu. Da, niko mi nije bio u životu i nekako ja sam osjećala, iako sam jako želela dečka, da nisam spremna za njega. Nisam bila 100% ja zadovoljna sa sobom i onako, ne znam. A kad sam došla u taj moment, što je bilo sad pre nego što smo se dečko i ja vratili jedno drugom, tad to pamtim, baš kad sam analizirala ovu godinu, to pamtim kao najlepši mjesec cijele godine, gdje sam bila tako slobodna, tako zadovoljna sobom. I mislim da je baš to, jer uopšte nisam razmišljala o dečku, nisam ništa to što vi kažete, blokada ta energetska, nego sam samo pustila sve i bila sam srećna i zadovoljna u sebi i tad sam kao privukla to. To je taj mentalitet blagostanja se zove, jel? Da. Kad idem iz nemanja, dobijam još više nemanja. Kad idem iz imanja, iz osjećaja imanja, evo ga tu je. I zaista svega ima naokolo. Samo je važno da ne mislimo da je to imperativ za naše preživljavanje. Jer kad si u frci, ta frka je ono što ti zračiš. Mm-hmm. Kada si u strahu, strah je ono što ti zračiš. A tako da kad se čovjek opusti i kad je zadovoljan bez tog nečega, onda dobije i to nešto pa da bude još zadovoljniji. Treće pitanje je, imam nezdrav odnos sa hranom i probleme sa binge eatingom. Mislim da, ja moram da kažem samo da sam i ja se borila s ovim problemom i da sam baš na dosta terapija. Sesija sa vama i pričala o tome i da smo i mi rešavale taj problem i mislim da je to problem naše današnjice, tako da sam baš želela da istaknem ovo pitanje i da daš savjet. Kompulzivno jedenje je uvek nadomešćivanje nečega, nadomešćivanje neke druge potrebe najčešće, jer kad bismo jeli stvarno samo kad smo gladni, bismo najviše uživali tada u hrani, kad se odmaraš kad si umoran i jedeš kad si gladan, ali mi jedemo zato što imamo druge nezadovoljene potrebe ili zato što imamo manjak zadovoljstva. Nekada manjak zadovoljstva može da se dogodi iz naviknutosti na zadovoljstvo. I onda kada izostanem, kao šta je sad, daj brzo neko novo zadovoljstvo i onda smo navikli na ta čulna, ona se najbrže mogu zadovoljiti, mnogo brže nego ona emotivna i otuda posežemo za hranom. Druga stvar koja je tu važna jeste strukturiranje vremena. Znači, ako imam previše vremena i previše praznog hoda i previše mogućnosti i okružena sam hranom, pa normalno da ću da posegnem za njom. Ali ono što je prva stvar, ne kupujte ono što ne želite da konzumirate. Druga je strukturirajte vreme, napravite vreme u kojem prosto ne možete da jedete jer radite nešto drugo. Jel? Da li je to fizička aktivnost, da li je to bilo šta što to prosto isključuje hranu, ali mnogo važnije od svega je da pronađemo uzrok zbog kojeg jedemo. Mm-hmm. Šta je to, šta to nije dovoljno dobro, šta je to što me muči, koja je to emocija koja ili potreba koja je nezadovoljena, nenamirena, šta bih radije umjesto te hrane. Da, baš mi je sad palo na pamet to kad ste rekli višak slobodnog vremena, to je ono kad jedemo iz dosade, je li tako? Pa jeste, da, imamo potrebu neku za nekim čulnim zadovoljstvom i najlakše je da tada uradimo 10 čučnjeva, 5 sklekova ili bilo šta, ili da se istuširamo, ili jedna važna stvar kad mislite da ste gladni, u stvari ste žedni. Znači, ako pijemo dovoljno tekućine, vode, čajeva i tako dalje, što nas ne goji, je li tako, nego naprotiv detoksikuje,
onda to može da bude dobra zamena. Ali greote da budemo ispunjeni dosadom, greote da nam se dosada događa, jer stvarno ima toliko predivnih stvari, onda dođemo u neke godine posle, odnosno doći ćete u neke godine posle kad će vam nedostajati to vreme, radite sad sve što možete da radite i kušajte što više stvari. Da li se ovo povezuje, mislim sigurna sam da da, sa tim upoređivanjem što sam spominjala na početku. Zato što ja sam, baš juče sam sedela sa drugaricama i komentarisala smo kako je to veliki problem i svako drugi ima ili bulimiju ili anoreksiju ili nezdrav odnos sa hranom i tako dalje. I ja sam se setila, kad gledamo neko starije filmove, znate one scene gde kao prolaze devojke na plaži i momci kao dobre ribe, ovo ono, te devojke kako one izgledaju na tim filmovima i što su oni smatrali dobrim ribama je sada neprihvatljivo uopšte. To, standardi su se promenili. Da je standard sada biti jako mršav, vitak jako i tako dalje. Jako rigorozni su standardi. Moram da budem fitness model, da imam pločice, ovo ono, da bi to kao bilo prihvatljivo. E, ali ja ne znam odakle vam to, zato što, mislim, muškarci stvarno to ne vole. I dan danas muškarci zaista više vole da žensko liči na žensko, a ne na bodybuildera. Muškarci i dalje vole da vide obline. I muškarci zapravo, ne znam da li znaš za tu anketu u Americi kada su pitali šta mislite o celulitu, intervjuisali ne znam koji broj muškaraca, muškarci su govorili šta? Na što mislite tačno? Šta je to celulit? Dakle, mi mislimo da nas oni sagledavaju bukvalno kao ono, ne znam, lutku izlugu i da nam mere obime nekim svojim unutrašnjim okom. To nije tačno. I ne zaljubljuju se, i dalje želim to da kažem, jako meni lično bilo teško da u to poverujem, ali ne zaljubljujemo se jedni u druge zbog savršenih dimenzija ili zbog određenih kilograma, bilo da je reč o višku ili o manjku. Znači, to je sve naša projekcije, to je sve naš trip. Ali ja mislim da se taj trip stvara od društvenih mreža. Jednostavno, ja kad gledam i scrollujem taj Instagram i svaka devojka izgleda kao model Victoria's Secret, Angel, ne možeš da ne budeš, kad postaneš u ogledalo i pogledaš se i boš u fazonu, da li sam ja dovoljno dobra? Da li ja imam više kilograma? Ali u odnosu na šta? Dva dobra pitanja su uvek u odnosu na šta i ko to kaže. Da li je tebi nekad neko rekao kad si se ugojila 3, 4, 5, 7 kilograma, znam da jeste neko, ali da li ti je neki momak nekad rekao i ja, Aleksandra, ovih tvojih 7 kilograma čine da ti meni više nisi uzbudljiva, atraktivna ili lepa, ili sam se odljubio od tebe zbog toga što si ti, ne znam, se ugojila ili zbog toga što sad nosiš jedan broj konfekcijski veći? Pa nije. Znači, sve je to u našim glavama. Mi zaista mislimo da kada budemo savršeni, da tu dolazi do velikih razočaranja, dobro je što si postavila to pitanje, onda budemo takve, devojke mlade odlaze na razne korekcije. Mm-hmm. Moram da kažem da često toliko preteraju u tome da se pitam, pa kako je moguće, šta ih goni to iznutra, može biti ti neki modeli koji nam krive sliku. I u moje vrijeme je postajala ta Twiggy moda, kada su bile moderne, jako, jako, jako mršave žene. Ali, kako bih rekla, to je toliko mali broj populacije koji na to odgovara. Ako bi zaista samo te žene imale srećan život i srećan brak, onda bi bilo oko nas mnogo više nesrećnih ljudi. Zaista je to sekundarna stvar, iako je sad znam teško poverovati u to. Prosto to nije tako. Pitajte nekoga, pitajte muškarce. Pitajte muškarce kako vam se sviđa. Na osnovu čega, osim na osnovu scrollovanja, koje je po meni vrlo problematično, upravo zbog toga što si rekla. Zbog upoređivanja. Znam, provereno, imam klijentkinje koje kada noću gledaju tuđe profile, zaspe očajne. A da ne govorimo da je mnogo onih mogućnosti da suze svoj struk, prikažu svoju figuru drugačije i da ti filteri koji su sada sve savršeni zapravo nama uopće ne daju realnu sliku. Da. Ok, prelazimo na sljedeće pitanje, a to jeste social anxiety. To jest, devojka je napisala u pitanju da jednostavno kad treba da upozna, kad se nađe u novoj sredini, da se osjeća jako uznemireno, da nije svoja, da ne priča puno, da je stidljiva i tako jednostavno social anxiety i usput kako da pronađemo ljude koji nam odgovaraju, to jest prijatelji, kako da se okružimo
dobrim ljudima? Prva stvar je pričati o tome, zato što mnogo veći broj ljudi ima taj social anxiety nego što pokazuje. I onda je gore to prikrivati, jer što više prikrivaš, više te obuzima, kao i razne vrste anksioznosti, napade, panike i tako dalje. Uvijek je važno progovoriti o tome. U situaciji? U samoj situaciji. Reći nekom do sebe, e, meni je sad frka, ili je, ja sad imam napad panike, ili je, sada mi se podiže uznemirenost, artikulisati to opet. Ponovo izgovoriti. To je kao paljenje svetla u mračnoj sobi u kojoj se nečeg plašiš. Čim izgovoriš, oduzimaš mu snagu. Mm-hmm. Jako važno stvar. Ako sljedeći put budem vas upoznala, ja ću doći i reći vam, ljudi, jako me drma sad anksioza, što vas upoznam. Ali neprijatno je to uraditi u situaciji. Ne mora da se kaže tom nekom koga upoznaješ, onog s kim si, nekog, obično imamo nekog pored sebe, najređe smo sami. Reći nekom pored sebe, ali samo izgovoriti. Aha. Ili čak izgovoriti nekom drugom može da bude jako šarmantno. Može da bude jako, mnogo mi je drago da vas upoznajem, iako sam malo sada uzbuđena. Da. No? I tom nekom, taj neko će se osjećati kao da je dobio kompliment. I da. Podelili ste odmah emociju, vi ste nekako odmah prošli jedan korak u povezivanju. A da li postoje neke, pored toga, kao neki savjet kako da se, s kojim mindsetom da se pristupi situaciji da možda smanjimo taj... Postoji alat, evo nekoliko alata ću da kažem. Prva stvar je, postoji nešto što se zove krug izvrsnosti, odnosno zamisliti sebe u situaciji u kojoj smo najdominantniji bili. Nešto gde je naš performans bio najbolji. Doći u to stanje, setiti se kako smo se tada osjećali, kako tad stojimo, kako tad dišemo, kako tad gledamo, kako tad izgledamo, kako smo se tada osjećali, jel? I kada postignemo to stanje iznutra, kada izazovemo to stanje, jer mi možemo sebe da ubedimo u šta god hoćemo, znači kada izazovemo to stanje, primenimo ga na datu situaciju. Setimo se tog stanja i pokušamo da ga izazovemo u svom telu. Telo je veliki asistent u tome. Znači, kada smo u telu, kada obratimo pažnju na svoje telo, onda nam se zaustavljaju te misli koje zapravo stvaraju anksioznost. Druga važna stvar je, ljudi ne misle o vama, ljudi misle o sebi. Oni se isto tog trenutka bave istom tom temom. Kakav utisak da ostave? To je jedan od razloga zašto ne pamtimo tuđe ime kada se upoznamo. Mi se bavimo sobom, on ne razmišlja o tome kako je tebi, kao da li ti si pocrvenela, nisi pocrvenela, da li si se zbunila, nisi, jer on je ili ona u tom trenutku obuzet sobom. Ljudi misle o nama mnogo manje nego što mi to mislimo, da. I treća stvar, oni uvek misle kroz svoju vizuru, kroz svoje naočare, kroz svoj ukus, tako da šta god mi da uradimo ili kako god da se ponašamo, kako god da izgledamo, oni će vidjeti ono što oni imaju u svom matriksu. Ono što oni hoće. Ono što oni mogu. Aha. Ja bih pre rekla ono što oni mogu za sada. Sljedeće pitanje je kako biti emotivno dostupniji. Ja ću da pročitam pitanje koje je devojka postavila, s obzirom da mislim da je lepo to formulisala i da ćete se vi pronaći u tome, to jest ja sam bar. Priča nam o tome kako prestati biti emotionally unavailable. Nisam znala da sam takva dok nisam počela da se viđam sa jednim divnim momkom. Tad sam shvatila da želim da se otvorim i povežem, but I am the problem. A online se priča samo o tome kada je druga, to jest muška strana takva. I mislim da je ovo jako lepo rečeno, iako, ja mislim da je ogroman plus što je ova devojka i svesna toga u tom momentu. Da. Ponovo je važna stvar postaviti sebi pitanje šta me muči, čega se plašim, jer kad god imamo neku zabranu, blokadu, to je iz nekog straha. Znači, zašto se plašim da budem onakva kakva zapravo jesam? Najčešće to ide iz osjećaja koji smo danas pomenuli, a to je da nisam dovoljno dobra. I onda se plašimo, ako taj neko uoči sve vezano za nas, ako mu pokažemo kakvi smo stvarno, manje ćemo mu se dopasti. Predlažem tvoj slušateljki, gledateljki i svim ostalim devojkama da naročito iskoriste dostupnost muškarca koja u ovom slučaju postoji, jer ta emocionalna dostupnost je most koji joj daje odobrenje da i ona bude takva. Kada smo nedostupni emocionalno, kada dižemo te šta god, kada se ponašamo neautentično ili kada se ponašamo nedostupno, kada ne pokazujemo, šta znači nedostupnost, nepokazivanje emocija, postavlja se pitanje šta mi onda komuniciramo, jer mi smo se okupili oko emocija.
Nama su emocije bitne, mi smo došli po emocije. Šta zapravo komuniciramo kad smo nedostupni? Naravno, to ne moraju odmah da budu najintenzivnije emocije. Ne mora odmah da bude volim te, patim, ne patim ili neke druge preintenzivne. Možete ih davati prvo na kašičicu. U smislu, ja se sada ne osjećam dovoljno dobro ili ja se sada osjećam jako uzbuđeno. Krenite sa afirmativnim emocijama, one će vas otvoriti i ka onim drugim. I uvek znajte da je ono što nam treba od drugog njegova ranjivost, a ne njegova snaga. Šta ja da radim sa nečijom snagom? Kao dobro, baš lepo, super što si snažan, ali meni treba tamo gde si protočan, gde si osetljiv, gde si nežan. Gde ja tebi trebam isto. I gde, tako je, dajte prostor drugome da bude koristan. Kad ste tužne, kažete ja sam sada tužna, nesigurna, onda ćete mu dati prostor da on bude taj koji će doprineti vašoj sigurnosti ili vašem raspoloženju, radosti, čemu god, sreći, zadovoljstvu, ali ne ta, na način na koji on to mora da uradi, pa da ste nezadovoljni ako to ne uspe, jer je uvek stvar i do jednog i do drugog. Znači, da. Uvek moramo da omogućimo jedan drugom taj prostor i da se ne ljutimo kad neko ne zna šta s tim da uradi. Znači, postepeno i bez bojazni, jer najdivniji smo uvek onakvi kakvi smo. U ostalom, šta će vam odnos u kome će neko voleti idealnu sliku vas, a ne vas onakvi kakvi jeste, kada zapravo ono za čim čeznemo jeste da nas neko konačno voli takve kakvi jesmo, a verujte mi, božanstveni smo takvi kakvi jesmo. Ova cela priča me čak i podsjetila na jednu priču koju meni mama ispričala, ja moram to sad da podelim, sorry mam. Pitala sam je, pričala smo sad za Božić, pitala sam je šta je nju privuklo kod tate i kao kako je to sve krenulo i kako je znala da je on taj. I ispričala je ona meni tu da su oni bili ono otvoreni od početka, da je ona mogla da bude i to što jeste i da su pričali puno i tako, da je imala osjećaj kao da ga je znala 100 godina. I da jednom prilikom, kaže ona meni da je pre njega ona bila jako zatvorena, hladna, nije se otvarala, nepoverljiva i tako dalje i tako dalje, a nekako s njim je imala tu potrebu da se otvori, da se mnogo ga je ljubila, pokazivala mu je ljubav, sve je spustila nekako čudno, ali tako. I kaže da jednom prilikom on došao i njoj rekao hvala ti što si mi pružila takvu ljubav kakvu moja majka meni nikad nije znala da pruži. I meni je to bilo divno jer mislim da trenutno se ide ta stigma oko devojaka da one moraju da budu nedostižne, jake, ovakve, onakve i da za takvim devojkama muškarci padaju i da je to onako kako ćemo privući muškarca, da oni ne vole klingi devojke koje samo sve hoće na tacni da daju, nego da budeš suzdržana, a ovo je odličan primer da se pokaže kako da je mama moja takva bila prema tati, oni verovatno ne bi ni bili zajedno. Njemu nije trebalo to, njemu je trebalo neko ko će da mu pruži ljubav i to je bila baš, ona, baš prava mama, ta bez garda i emotionally available. Svima je potrebna ljubav. Mi zaista živimo u jednom neverovatnom ubeđenju da muškarci vole samo challenge. Ne. Challenge je jedan deo priče, znači naravno pitanje je u svemu mere. Naravno da neće odmah na prvu loptu devojka pasti mrtva i reći volim te i tvoja sam za ceo život. Ali isto tako postaje glupo igrati tu ulogu izbegavanja jer se postavlja pitanje u odnosu na to koliko ima zapravo raspoloživih mladih devojaka i žena, da li će taj neko imati dovoljno dugo strpljenja da trči za njom i da čeka da ona postane dostupna. Zato je postavljanje pravog pitanja šta ja hoću od ove veze? Idite za tim šta vi želite od veze, a ne šta on želi od te veze. Jel' tako? Mislim, moramo se pozabaviti time kako da zadovoljim svoju potrebu, a ne kako da ja pretpostavljam da ti želiš ovo ili ono. Tako da najčešće, najveći bingo je kada smo onakvi kakvi jesmo i ako ta veza se ispostavi da nije za vas, nije to zato što ste pokazali osjećanja, nego je to iz nekih drugih razloga zato što zapravo niste naišli na bingo. Sljedeće pitanje, mislim da
sve devojke muči u mojim godinama, a to je kako pronaći sebe i pritisak da, da moram da znam šta želim. Devojka je u primjeru rekla da završava srednju školu, da mora da upiše fakultet, da mora da zna šta želi, taj pritisak se stavlja na nju i kako to sebe da pronađemo u ovim godinama? Pa nije moguće pronađemo sebe u tim godinama jer onda bi vam ostatak života bilo dosadno. Znači, prvo to uopšte nije moguće. Stavljate potpuno. Znate kako se kaže? Da bi neko mogao da ispuni nešto, onaj ko postavlja zahtev mora da postoji realan zahtev. Da. Znači, ovaj zahtev koji si sada pročitala nije realan ni u jednom ni u drugom delu pitanja. Znači, niti mogu da znam ko sam, niti mogu da znam šta tačno želim. Znači, ta paradigma je srušena i ja pripadam generaciji koja je bila usmeravana u obrazovanju, smatralo se da sve ima svoj red, moraš da završiš fakultet, da se udaš i da rodiš dete. Hvala Bogu, to više nije tako i ne znam zašto se držimo te ideje, odnosno zašto se vi držite te ideje kada to evidentno ne funkcioniše i pokazalo se kroz praksu, a tim pre što sada važe potpuno druga pravila, druge mogućnosti za ženu po pitanju karijere, po pitanju edukacije, po pitanju svega, ali tako. Znači, odgovor je taj da je u redu da ne znate šta hoćete i da krenete u ispitivanje znajući da svaka odluka može da bude promenjena. Da. Znači, okay je napustiti fakultet ako shvatiš posle godinu dana da to nije za tebe. To je mnogo ispravnije nego celog života raditi ono što nije za tebe. A što se tiče upoznavanja sebe, upoznajemo se upravo kroz život. Mi ne možemo da se upoznamo pa počnemo da živimo. Da. Mi se upoznajemo živeći. Ja i dan danas upoznajem sebe u raznim segmentima. Evo sad se upoznajem kako se osjećam i kako izgledam u podcastu koji vodi jedna mlada devojka koja može da mi bude ne jedan put ćerka, nego bezmalo dva puta ćerka. Mislim da je to stvarno koristan savjet za sve, uključujući i za mene. I da taj pritisak je samo nerealan. Iluzija, potpuna iluzija. Da. Prvo, imam još jedno pitanje, imam ja sad pitanje za gledaoca, a to je ko vam je rekao da morate da znate? Jel vam stvarno nekad neko rekao? Ili je to opet neko uverenje na osnovu ne znam čega? Odakle vam ideja da morate da iz prve potrefite to što tražite i što želite? I ko vam je rekao da je moguće upoznati sebe, pa neki ne upoznaju ni za ceo život? Mi otkrivamo segmente nas. Vi se upoznajete u raznim ulogama, u raznim situacijama, u raznim godinama, u raznim fazama, u raznim odnosima. Mi sebe učimo kroz druge i učimo se kroz život i učimo se kroz preduzimanje akcija, a ne tako što ćemo da sedimo i da se štekujemo dok ne nabodemo pravo zrno, jel ono, ćorava koka pronađe zrno. I to upoznavanje sebe, mi moramo da budemo otvoreni, da upoznamo sebe kroz druge ljude, jer je to najbolje ogledalo nas i druge stvari. Tako je, a u tome nam mnogo pomaže da ne procenjujemo i ne osuđujemo odmah, ovo je ovakav, ovo je ovakav, ovo je ovakav, nego primetila sam nešto, ovo ovde mi se ovako dopada, ovo ne znači da budemo fleksibilniji u promatranju drugih ljudi i da ne budemo tako rigorozni crno i belo, jer ništa nije crno i belo, sve je i dobro i loše, a ne ili dobro ili loše. Mnogo je važno shvatiti da se ceo život i sve emocije događaju između te dve suprotnosti. Ispravno, pogrešno, dobro, loše. Znači, da su ekstremi uvek stvarno ekstremi, a da je istina na sredini u približavanju tih ekstrema. Da, da. To je jako lepo rečeno, tako da molim vas, slušajte što vam pričam. Zabeležite. Zabeležite. Poslednje pitanje. Strah od prevare i izdaje u vezi, konstantno proveravanje i pravljanje filmova u glavi. Wow. Nisam takva ja, to je samo pitanje. Moram to da kažem. Evo, ja ću reći, ja sam bila takva. Ja sam bila takva i nazvala sam to u svojoj knjizi Đavolji kotao. Ljubomora, Đavolji kotao. Ono što moram da vam kažem da to sve što si pročitala, proveravanje, strahovi, pravanje filmova, to je pokazatelj nepoverenja prema određenom čoveku, biću, mladiću, nego je to lična nesigurnost, odnosno vežemo se na ono prvo pitanje i prvi odgovor, to je osjećaj ja nisam dovoljno dobra, ja nisam dovoljno nešto, šta god, lepa, zgodna, mršava ili šta god, uspešna, pametna, i onda strah da će neko to oduzeti. Neću da komplikujem celu priču,
priču time da zapravo taj osjećaj se često naslanja na naša prva iskustva iz detinjstva, roditelj, kada smo osjećali da nešto nije dovoljno i da mi nešto nismo dovoljno, naročito ako imamo, ne znam, starijeg brata, sestru, ako smo srednje dete i tako dalje i tako dalje. Znači ima puno nehotičnih stvari koje roditelji ne čine namerno, koje naša rodbina i okruženje ne čine namerno, ali koje mi pokupimo, i zato je jako važno preispitati sve te osjećaje i na tome se stvarno mora raditi. Tu bih stvarno preporučila i pomoć stručnjaka da bi se ti, što pre zaustavite te filmove, pre ćete uživati u odnosima, vezama i samima sebi. To je ono što ja kažem. Ne može ni sad mi da dođemo i vama da kažemo nemojte to raditi, to je glupo i vi ako ste sigurni u sebe nećete biti ljubomorni i ovo i ono. To su duboki koreni koji moraju da se jako kopaju. Duboki, jako duboki, do 40. godine sam bila patološki ljubomorna u stalnom strahu da će me neko ostaviti. I otuda bivala i people pleaser, jer sam želela da budem, a to znači narušavala sopstvene granice. Znači sve ću učiniti za tebe, i to je ona rečenica, sve sam učinila, eto, nikad dovoljno. Pa da, nije dovoljno zato što tebi nije dovoljno. Da. Tebi nije dovoljno i misliš da moraš još i još i još, i naravno dođe do bankrota, emocionalnog bankrota, psihološkog, svakakvog, i zapravo sebe ugrožavamo i onda na kraju kažeš džaba ste krečili, neću ni da budem u ovoj vezi, i stalno se nekako ostaneš ogorčen i nezadovoljen. Osim što nisi dovoljen, ostaneš i nezadovoljen. Da. A stvarno, ljubomora je pakao, znam da se dešava svima, nema ko nije iskusio to, samo nekad zaista pređe sve granice i ugrožava život i veze i odnose u full. Dobro, to je to što se tiče pitanja. Sve smo prešli. Hvala vam puno što ste gledali, hvala ti Ivana što si došla ovdje, što si podijelila svoje mišljenje. Ja, kao što sam objasnila na početku, svaka naredna epizoda Ivana neće biti sa nama da se snima, ali će u pozadini toga svega da bude. Zajedno ćemo da prolazimo sva pitanja koje vi postavljate i tražimo odgovore najbolje koje ja mogu vama da prezentujem. A ovo vam je samo delić šta biste dobili na seansi, i stvarno želim ovime i da kao tu stigmu oko psihologa i da si ti nenormalan ako ideš kod psihologa i tako malo narušim, u smislu da sa stručnjakom ja samo, on me usmerava da ja bolje upoznam sebe i da dođem do nekih... I još nešto, taj odnos između terapeuta i klijenta je mnogo važan, zato što tad mnogi prvi put iskuse da su stvarno i dobri i dovoljni i prihvaćeni, da, i osete se dobro u svojoj koži, i taj odnos je veoma lekovit. A ja želim još uz tvoju dozvolu da preporučim knjigu Od kada sam se zavolala, naravno, volim. Jeste da je moja, ali je mnogo dobra. Naravno, i s obzirom da Ivana došla ovdje i pomogla svima vama, idite vi kupite knjigu. Nećete moći da je kupite, nema je u prodavnicama, odnosno knjižarama, ali je mogu naručiti, mogu i preko mene i preko tebe. Ostećemo, znači, koga zanima, dole. Poenta je da knjiga zaista odgovara nam sva ova pitanja koja si pročitala, i mnoge žene svih dobi je nazivaju njihovom ličnom biblijom. Hoću da kažem da jednostavno ja sam imala iskustvo sa prvim psihologom koji mi uopšte nije odgovarao. Ja sam tad bila u uverenju ovo je glupost, psihoterapija ništa ne vredi i uopšte mi ne pomaže, zato što ja nisam kliknula sa tom osobom. Tako isto kao da treba dati šansu ljudima. Važna reč je kliknuti. Da. Ni dečka ne nađeš iz prvog puta, da, ni cipele ne kupiš prve koje vidiš. Znači, važna reč je kliknuti, slobodno tražite, menjajte dok ne nađete your piece of cake. Moje Ivana, ako hoćeš da i tvoj bude isto, idi u opis videa i ostavit ćemo tvoj Instagram profil da mogu ljudi da se javljaju. Hvala puno na tome. Za edukaciju. Nadam se da ih nisam udavila, obzirom da nije baš lako slušati savjeta od nekoga koji ima mnogo više godina, ali se nadam da sam dovoljno updateovana, da ćeš ti prenositi to na ovaj tvoj fantastičan način, toliko lepo i spontano, da sam sigurna da će mnoge mlade devojke moći mnogo toga da nauči. Ja isto nadam se. Hvala ti puno što si bila. Hvala i hvala vam što ste gledali. To je bilo to što se tiče ove epizode, a mi se vidimo sljedećeg četvrtka u 8.